Sam rekla da očekujete od mene svaki put nešto novo. Pukla mi je haljina, pošto je iz dva dela. Prvo mi je pukao ovaj deo, pa onda zadnja. Ovo je samo skliznulo pozadi, pa je bilo, joj Bože, samo rekao da na bini ne sklizne, onda će biti... Dobro da nije da nisi ostala bez haljine večeras. Pa vidi, znaš kako. I da sam ostala bez haljine, opet bi bio šov. A i ne bi bilo prvi put da mi gledalci vide zadnjicu. Ne bi bio prvi put pa ne bi, vidjeli. Pa prošle sezone kad sam pevala Severinu da nisi možda gej, pa kad sam se sagnula u onoj suknjici. A znaš što primećujem? Da si jako samouvereno izašla na scenu i da si puna samopouzdanja. Ne znam da li je to tvoja nova kilaža koja je 20 kg pa manje, kriva za to? Pa nije samo kilaža. Iskreno da vam kažem, to sam htjela sad na bini da pomenem, ali sve nešto ne da mi se da progovorim. Pravo da vam kažem, ja samopouzdanja nisam imala ni malo. Pogotovo prošle godine kada sam došla u takmičenje. E, već kad sam dospela kod Viki Miljković u tim, onaj taške su zaslužni na tome što ja imam samopouzdanje. Pogotovo taške, jer on kad je mene stavio na stolicu pa kad mi je objasnio, čekaj bre, što bre ti nemaš samopouzdanja? Pevaš, jeste si bucka, ali kao luda si, energija, ovo ono. To si ti kaže normalna, da ti nemaš samopouzdanja, da se ti bojiš svako ko stane pored tebe. Ja kao čekaj, ono, pa reku pravo je. I od tad su krenula sva moja ludila, bombone, medvedići, zadnjica i ostalo. Ali, iskreno rečeno, i sad još više, pogotovo kad sam našla. Koliko tačno kilograma si izgubila? Pa 22 kilograma, ali variram gore, dole, pa se ugojim, pa smršam, ali držim vagu pored kreveta i svaki dan se merim po 3 puta dnevno, da se ne bi ono, ako krene na gore, opstani, ne jedi više. Kakav je osjećaj biti zavodnica? Prvo da vam kažem, ja se ne osjećam tako. Ja sam jedan brat od žene, od devojke. Ne, pa ja kad vidim da meni neko krene flertuje sa mnom, ja odmah krenem da si brate, pa se zezam, ako mu se ne sviđa, normalno. Ali sada si prava opasnica i moram da primetim, stvarno si zavodnica. Evo ja kao žena ti to kažem. Hvala ti puno. Žene uglavnom sve iskreno kažu, više nego muškarci. To misli i ovaj muškarac, samo što nema pravo glasnika. Ne znam ja što on misli, ja muškarcima ne verujem. To je, što pogotovo sad sam naučila od kako sam smršala. Ne verujem muškarcima uopšte. Stane pored mene, osjećat ću se isto kao ona, možda čak i bolje.